Zorice, sad mama mora da žuri, a ti možeš i sama. Tamo te čeka teta kao i svako jutro.
Pa ti bi sve kolače pokupila, a? Čekaj, čekaj, da ti pomogem. A meni dajte jogurt i pogačice. Odmah, molim. Dakle, vi ste imali za vas 40, za malu. Za kakvu malu? Pa za ovu vašu. Otkud moju? Ja sam je prvi put video ovde. Kako? Thank you.
crnog medveda. Da, molim. Izvolite. Kako smeš sama da diraš igračke? A gdje ti je mama, jeli? Mama, da bome. Gdje ti je mama? Šta, nema ti mama? Evo se opet dete izgubili sad, ja da trljam glavu. Marija! Idi brzo u radio kabinu, neka jave da je ovdje jedna devojčica koja se izgubila. Nađena je jedna devojčica. Roditelji neka se odmah jave. Thank you.
Čija je ovo mala? Da li neko poznaje ovo dete? Pa ti si se izgubila, je li mala? A kako se ti ona zoveš? Zorica. Zorica? Baš lepo ime. Ne boj se ti. Sad će čika da javi tvoja mama. Je li to tvoj pas? Znaš, psi ne smiju ovamo da se dovode. Njega ćemo lepo privezati. A mi idemo ovamo. Sedi ti lepo ovde, sve će čika da uredi. Stevo, pripazi der na ovo dete, odo ja do milicije. Ha!
Šta radite? Šta radite to? Ajde. Sram vas bilo. Eto ti kako decu čuvaju. Samo ih dovedu ovamo. A posle im đavo kriv kad ne paze na njih. A sad brzo, mami. Ajde, ajde, brzo, brzo. Ti baš nećeš da slušaš. Ajde zajedno da nađemo mamu. Pas ne može u kola. Kako? Zašto? Pa ovo je malo kuće. Zašto? Sve jedno ne može. Karte, molim. Ajde, ulazi. Čekaj. Ko? Jel ja? Ti si lud? E, moj profa, imaš 4 oka, ne vidiš. Samo kukavice napadaju s leđa. Ko je kukavica? Jel ja? Hoćeš da se biješ?
Pazite, maznik, vidiš da pihti. Šta si previše važan? Pusti ih. Hajde, prosti, ti se jedno potuci. Nemojte da se bijete. Tamo se nešto dogodilo. Šta tu rade? Eto, vidiš, hvataj pse. Zvrckaš mangupe. Jao, pa zar je malo što mi vi prljate? Nego si to kučište dovukao da mi pogani. Vidi šta je uradio. Gde si našao tu strvinu? To je moja kuća. Odmah da si ga odneo. Ne smete da mi ga uzmete. Neće štene da me ujede. Tebi, ako ga još samo jednom vidim ovde. Pazi muš, jednom ovako. Kako žalosno izgleda. Ko ima nešto dužine? Ja nemam, sve sam pojao. Pa ti pojedeš i tuđe, kamo li svoj? Debeli gladnica. Da li tamo tamo? Ej bre, kak se zove? Čije je to kuće? Sad je moje. Kad je tvoje, što si ga sakrio tu? Da ne čuje tetka Nasta. Tetka Nasta. Bacila ga na ulicu. Ju, što se pravi važna. Ne boj se ti.
E, ne smi da ga najuri. Važi. Dosta. Mir, deco. Ja mislim da treba da ga zadržimo. On je moj. A što baš ti da ga uzmeš? Ti imaš mačku. Ja ću da ga uzmem. A što baš ti? To je kolektivna svojina. Kako da ga zovem? Munja. Strela. Peki. Grom. Džeki. Ne. A, ne, Ljutko. Tako Ljutko, je, tako je. Baš fino. Ljutko. Ljutko. Kauk. Dolu u podrum. Tamo sigurno ima pacova. Onda gore na tavan. Tamo je najbolje. Hajdemo odmah. Odvedi Miču kući. Hajde da joj bacimo Miša kroz prozor. Hajde. Uvala bi vriskala. Baš fino. Stani. Imam ideju. Pogledajte tamo. Sad će mama i tata da se vrate. Pitaću te onda. Samo se tu žakaj. Niko s tobom neće da govori, pa čak ni ja. Baš je meni do toga stalo. Stid me što si mi brat. Naći ću ja drugo društvo. A što ga nisi našao, nego si ceo dan sam? Kazat ćemo mi svima kakav si izdajica. Ko je izdajica? Kućnišin.
Pa ovo je pravi bezobrazluk nad bezobrazlucima. Grob će me oterati. Da mi platiš. Koji to lepe, a? Joj, ne znam, tetka Nasto. Pustite me, tetka Nasto. Nisam ja, mame mi. Pa ko je onda kad nisi ti? Mrš! Pazi, kolicki si, a koliko se nasekira zbog tebe. Vidi ti, mali đavole, šta su sve izmislili. I to sve zbog jednog kučišta kao što si ti. Ej, mrš na tavan. Skitnica. Dosta, on je kolektivna svojina. Moramo ga bolje čuvati. Hoće vama da zapominamo. Treba da ga sakrijemo od tetka Naste. Dolu podrum. Hajdemo. Stanite. Šta je? Eto vam kuće, samo nemoj da mi prlja hodnici, Nasta. Idite vi na tavan. Ajde, Miću, požuri. Šta cunjaš ti tu? Tu je pre bilo parče čebeta. Treba mi radar da ga nađem. Šta kažeš, sinko? O, bako, ti me stalno zapitkuješ. Kažem radar. Znaš valjda šta je radar? Gde li je to čebe? Aha, evo našao sam. Da mi je znati kućaš s njim sada. Kako si grub. I jutro si Miću tužio kod tetka Naste zbog onog kučeta.
Niko s tobom više neće da se druži. Samo probaj da diraš kuću kad ćeš da vidiš. E, baš ću da kažem tetka Nasti. Kaži. Čik da ga nađete. Naći će ga ona, ne brini se. Jest, naći ćete. Oće, e baš oće. Pa ona nikad ne zaviri na tav. Tražimo Ljutka i ostani ovdje, jer on može da se vrati sam.
sigurno ga šinterima dala. Kako smo ga lepo pogostili, ne bi on otišao. Da je samo otišao, mi bi ga našli. Nije još sve propalo, naći ćemo ga. Sigurno ga tetka Nasta nekom dala ili negde je sakrila. Gde li je naš Ljutko sada? Tata kaže noj. Gdje je kuća? Ona kaže ne znam. Auala laže. Sigurno ga ubila pa ne sme da prizna. Treba se njoj osvetiti. Samo opazno. Ovo je priča o nekoliko dečaka s periferije velikog grada koji sebe ponosno nazivaju družinom Gvozdenog orla i vole da se igraju indijanaca i hrabrih ratnika. Da vas upoznamo s ovom družinom. Tu je ljutiti poglavica Srba koji se uvek pravi važan. Tu je njegov jogunasti brat Miško koji u potaji priželjkuje da postane poglavica. Tu je i brzopleti Jole, pa mali ali kočoperni Vladica, pa spadalo Gile i dobroćudni i plašljivi debeljko Duško. Baš se vraćaju s plaže i razgovaraju kako je Srbin Vučijak Munja silan pas, jer može da pliva čak do polovine reke. Da, odista je to veran i hrabar pas koji će... Ali vidjet ćete šta se dogodilo, jer priča upravo počinje. Nemoj da misliš ako si mi buraze da ću te mazim. Svi ste me izabrali. Ima da slušate. Je li Srbo, hoćeš da vodiš Munju sutra u borbu protiv Šićanaca? I bre Vladice, pa nisam Mun. Da mi ga neko nezgodno potkači, pa posle. Munjo, pazi. Pazi Munjo, pazi. Hajde, idi. Munjo, mesto. Lezi, trk. Baš je brzko Munja. More, Munja je tata Mata. Da je Munja moj, ja bi ga još bolje dresirao. Lako je da nađe loptu kad je vidim, a kod mene bi imao i da nađe kad je sakrijem. Šta miš da nume? Pazi sad. Šta hoćeš, baš je let. Brže od mene.
Ko tebe nije brži? Idi bre, dole. Srbo, baci loptu tamo. Eno, baci u našu građevinu. Hajdi. Nešto je našao. A, evo ga. Pazi, pa to je Branko. Jeli, kako si smeo da dođeš na našu teritoriju? Hoćeš da špioniraš naše pripreme, a? Izlazi napolje. Izvucite ga. Ti se nalaziš na teritoriji družine Gvozdenog Orla. Znaš li kakva te kazna očekuje? Pa ja nisam namerno. Šta nisi? Ne laži bredoliki pacove. Časovi su ti izbrani, zato govori istinu Gvozdenom Orlu. Govori zašto si došao i ko te poslao. Nije niko hrabri Gvozdeni Orle. Samo sam se šetao vuda. Šetao, jeli? A što si se onda sakrio? Ovo, morao sam. Kako se osuđiš da se rugaš šavrim ratnicima? Orla namaznuo! Lopove! Vidi da se što je hteo da nas pređe. Drski bredoleki lažljivče! Došao si da špioniraš i kradeš. Sad ćeš to da platiš. Ali ćemo ga namažemo. Sad će padne linčovanje. Vidjet ćeš šta će da ti napravimo. Napravit ćemo sad. To je posljednja čast. Odite ga. Vežite ga. Čime? A, evo kajš. Predoliki lažljivac, uhoda i podli lopov, bit će kažnjen po zasluzi. Ja, veliki poglavica Gvozdeni Orao, neću te osuditi na časne muke dostojne hrabrog ratnika. S njim na strani stup, a vi se pripremite za igru osvete. Woo!
ubije našinaru. Odlazi s ovom kukavičkom poglavici krivoj ruci i prenesi mu poruku Gvozdenog orla. Sutra posle bitke bit će on ovdje umjesto tebe izložen poruzi hrabrih ratnika. Platit ćete vi ovo sutra. Njo, drž ga! Zastopat ćemo vam sutra, Cintar je rođen u A, Munjo, tu si. Ala si mu zadao prpu. Zagorio da se upišu u čačvare. Dobro ga je brat namazao. Tri dana neće moći da se opere. Jo! Hodite da vidite, samo polako. Šta je? Šta se čudiš? Šta si se ukipio? Čudi, sad ćeš da vidiš. Ala je to revolverčina. Samo da ga vidiš pa si gotov. Daj, puca gotov. Mi je kad ga gledam. Jo, kada bi mi imali ovakvu pucaljku, Ala bi brat sutra prepodne samo krr, krr, krr. To je moj posao. Niko nam ništa ne bi mogao. Ala bi se oni razbižali, ko zečevi. A što si razgalamio? Možda nas čuje. Čuti, tišina. Psst. Čekaj dok ode. Što mi to? Što ga ne bi pozajmili za sutra, a? Ih, da je brat nešto mandrak, samo hokus pokus i kod nas je. Krr, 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 krr. Znate šta? Hajde da ga ćornemo. Slone, a kako da ga dignemo? Hoćeš ti da preskočiš ovo? More, Jole, tu fali jedna daska. Pa da bume, daska. Moro nije jedna, nego čitava tarama. Nema veze to. Hoću da kažem da uzemo jednu dasku, prebacimo je preko kao most i drugo je lako. Gle, gle! Čut! Ne pričaj ono što i sam mislim. Stavit ćemo dasku. Sila si, debeljuča. A, lao si, da bove, fino si se setio dole. Bravo, bravo. Šina! Ja sam to smislio. Ja, pa šta je ono jedno? Ne brđaj! Ovu dasku, napred. Pridrži, Gile, ti si jači. Pa dobro, pridrži. Debeljuco, priči, ajde. Odi vamo, Dule, šta si stao? Požuri, da što je teška. Pa zadeši, ajde, na skelu, napred. Zadeši, zadeši. Ajde. Tako, lako, nemoj pjašću. Lako, pazi. Ajde. Gurjače, guraj! Ćut, nemoj niko da nas čuje. Ni reč. Brže spuštaj! A ko će se da pređe? Kako? Šta? Pazi ti njega. Pa zar nećeš ti? Sam si bre predložio. Jo! Pa ti može on ovako debel, ima odmah da pukne daska. Ide ti! Ja mislim... Dosta. Ko se dobrovoljno javlja? Idem ja. Za takav pištolj vredi. Ti? Ne smiješ da ideš. Sam se javio. Jel, što ti je brat? A drugi može, jel da? Miško!
Ala ti, Vera. Baš si junak. Mro sam u strah kad si se okliznu. Daj da ga vidim. Čekajte, čekajte. Prvo ću ja, daću ga i vama. Otvori ga, izvuci ga iz futrole. Polako, možda opali. Sad si didi ti za društvo. Glavni si. Daj ga vamo. Zašto? Daj. Što ja ti ga dam? Ne dam. Ako si ti šef, ja sam ga donio i moj će biti. Zaveži. Daj pištolj posljednji put i kažem. Ma nemoj, da sam ga ja donio ne bi ga dao. Pa on se zbilja namučio da ga je donio. Jest, što nisi išao sam po njega? Naravski. Zašto ti ga da?
Ne boj se, sine, Miško je živ, živ!